Pred Tinom, Marijom i Lenom, maturantkinjama Srednje muzičke škole iz Kragujevca su dani odluke. Jaka konkurencija, ali i pitanje ima li prostora za umetnost u sredinama iz kojih dolaze. Marija Tadić već ovih dana na Akademiji u Luganu pokušaće da obezbedi mesto za usavršavanje. Radujem se tom jer Lugano je prelep grad. Na akademiju koju idem je dosta izuzetna akademija i nadam se i profesor koji tamo radi, on je izuzetan umetnik, tako da se tešim time da idem u jednu sredinu u kojoj ću se stvarno izgraditi kao umetnik. Na tom teoretskom odseku sam saznala da je muzika zapravo toliko široka stvar i moja kognitivna potreba je da se bavim izučavanjem muzike zato što me to zaista intrigira. U našoj zemlji jeste svakako teško, međutim nekako se vodim stavom da je zaista potrebno da se upiše ono što mi zaista volimo i ono što je svojstveno nama, zato što ćemo onda i biti uspešni u toj oblasti i nadam se imati sreće. Prilike su iste za sve, a šansu imaju samo najbolji. Postoje pojedinci koji imaju svoj lep razvojni put i kotiraju se onako vrlo visoko i polože prijemne ispite, da je zapravo vrlo teško položiti prijemni ispit. Možda su oni vesnici proleća na polju umetnosti i možda će doći bolji dani i svi se nadamo, inače se ne bi bavili poslom kojim se bavimo, da će jednog dana tretman kulture, tretman muzike, umetnosti uopšte biti daleko bolji od ovo kako mi trenutno sad. Kompletan umetnik je onaj koji poznaje i druge umetnosti i koji poznaje i društveno-humanističke nauke i ima različit odnos prema životu. One su odlične učenice. Lepo je bilo sarađivati sa njima zato što su bili dobri dinamizatori atmosfere na času, odnosno umele su da dobro sarađuju i u grupama i na njih se čovek stvarno mogao osloniti u radu, bile su konstantne. Ja bih iskreno htela da odem najpre u Beograd, prvenstveno da bih se osamostalila. Opet je to drugačije kada nisu tu roditelji, kada vi morate sami da se snalazite, ali kako stanje u Srbiji, uvek treba razmišljati šta će biti posle fakulteta, jer posle ima mnogo malo, a ima dosta umetnika i dosta violinista, zaista. Ja bih najradije htela da odem u inostranstvo na master. Umetnosti i svakodnevica često nisu jedna uz drugu. Za ove mlade ljude šansa je u radu i posvećenosti sopstvenom izboru.